8:36, 1 stepen u gradu. Dobro vam jutro, ako ste se sada probudili, pridružili nam se. Pridružili nam ste se, namaste se u pravom trenutku. Da, više ne bude da samo kroz jutarnji program mračimo i pričamo o nekim stvarima koje su nam tako obične, svakodnevne, i problemi, i računi, i visoke cene, i niske penzije, i plate. Sad ćemo pričamo malo o nekim lepim stvarima. Jedna od tih divnih stvari će nam se desiti u nedelju. Nedelja je 10. decembar u 20 sati u Niškom narodnom pozorištu. Preljubnici, ponovo pred niškom publikom, posle premijere koja je bila negde krajem maja, je li tako, maja, juna. I Preljubnici koji su na Festivalu dečjih i omladinskih pozorišta, Međunarodnom festivalu dečjih i omladinskih pozorišta u Jagodini, imali apsolutnu dominaciju, vratili se sa 5 nagrada i nekako zaista pokazali da volja, entuzijazam, istinska ljubav i posvećenost onome što radite i te kako donose rezultate. Zašto je to bitno? Preljubnike čine glumci nekadašnje treće polovine, odnosno nekadašnji glumci treće polovine amaterskog pozorišta i akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra. Jedan je projekat, opet kažem, mladih ljudi koji su negde rešili da se sami oprobaju i u režiji, i u postavci cele te priče, i to je, kažem, rezultiralo prvo prepunom salom Niškog narodnog pozorišta na premijeri, a onda silnim nagradama u Jagodini i, kažem, ponovo pred niškom publikom. I sad sam ja svašta rekla i više nam gosti uopšte i ne trebaju, samo ćete mene da slušate, ali i njih ćete da vidite malo. Sa nama deo ekipe Preljubnika ovoga jutra, Anđela Andrijević i Petar Ilić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. I jeste sve spremno za novo igranje? Pa evo, veliko finale, pošto je ovo sad novogodišnji specijal, pa će malo tu biti nekih intervencija, tako da uvežbavamo u punom gasu ovih nekoliko dana i bit ćemo sigurno spremni. Bro, Preljubnici su stvarno imali fantastičnu premijeru, evo, malo vide gledalci, a vidjet će i nešto kasnije. Imali ste fantastičnu premijeru, prepuno Niško narodno pozorište. Kad govorimo o entuzijazmu, volji, rekoh malo pre, sami ste krenuli u celu tu priču, je li se očekivao ovakav uspeh? Pa jeste, mislim, priča, ideja je bila da napravimo nešto svoje i u tome smo i uspeli, a pritom da bude svima lepo i da se družimo. Bro, to da, to se vidi na sceni, vidi se da lepo funkcionišete, sve se vidi, ali ono što jeste i što nikad ne može da se predvidi, to je reakcija publike. I kada je vodvilje u pitanju, sve je to vrlo interesantno jer mora bude brzo, promene moraju da budu brze, sve mora da bude dinamično, vas je jako puno na sceni, lako može da se desi i da se negde zašlajfuje i da negde se to onako otme kontroli. Jeste, jeste, pa dosta toga zavisi od partnera, da kažem, i od nas koji smo učesnici u tim predstavama, da kažem. Konkretno, dobra je stvar da se sve to uigra. I onda kad se uigra, posle toga je dobro, lako je. Da, onda dođe i ono što je možda, što publika najmanje može da primeti, a što ovakva vrsta predstave omogućava, to su improvizacije, čak i ako se nešto zabrlja, improvizacije su nešto što uvek vade stvari. Eventualno tekst ili... Bože moja! To vas dvoje i u predstavi, ali malo ćemo se spojlimo, malo glumite bračni par. Da. Anđela, ti nisi od početka bila deo ove priče, ali si nakon premijere ušla u Preljubnike, dakle u celu ovu ekipu. S obzirom da već imaš pozamašno glumačko iskustvo, znate vaša publika, naši gledalci. Je li bilo teško ukačiti se na čitavu priču malo kasnije? Pa zapravo sam ja bila pozvana za tu ulogu još na početku, kada je bila priprema glumaca, kada su Božidar i Igor pravili čitaće probe i sve to. Ja sam bila pozvana, međutim ja sam bila, stvarno u tom trenutku sam... To je nekako bio onaj period ispita, nekih obaveza i nisam ja uspjela da se sa vremenom uklopim sa njima.
Međutim, kad sam se rasteretila tih obaveza, igrom slučaja Sara koja je igrala kasnije u toj prvoj postavci je odustala od igranja, tako da su oni meni ponovo pozvali kao iz drugog pokušaja da vide, e, jel možeš sad? I ja sam rekla, da, sada mogu. I pridružila sam im se, tako da sam ja bila upoznata sa tekstom. Ja sam ceo tekst pročitala još tog prvog puta kad su mi oni poslali. Znala sam o čemu se radi, gledala sam premijeru, naravno. Bila sam tu da ih podržim i to mi se svidjelo, svidjela mi se ta uloga i nisam se teško ukačila, mogu da kažem. Da kažem, evo, partner na sceni je tu, direktni, tako da mi on dosta pomogao, dosta su mi reditelji pomogli, ceo kolektiv, tako da ja sam stvarno zadovoljna kako je to sve teklo. Da, pa to je neobično, ta energija, jer ja kažem opet, mnogo zavisi od partnera i od energije. Naravno, desi se i nekad da jednostavno nije nam niti do glume, niti ono, radije bi seli negde, družili si, sve to, ali opet u svemu tome pronađemo neki, da kažem, chill i onda nam bude stvarno lepo. Slažem se. Da, da ne bude da smo ih zaboravili, režiju potpisuju Božidar Pešić i Igor Ivanovski. Pozdrav. Pozdrav za režiju. Pozdrav. Da, pozdrav za celu ekipu. Da ne pozdrav ekipa. Tako, samo mene držite dok ja pozdravljam. U redu je. Ansambl predstava, mnogo je ljudi na sceni. Koliko vas ono nešto bude? 14. Da, u jednom trenutku su skoro svi pa na sceni. Ono što rekoh malo pre, Vodvilj, kakav je za igranje? Sad ja mogu da kažem kako to izgleda strane publike. To se deluje jako, kao što rekoh malo pre, jako brzo mora bude dinamično. Brze su promene, mora da se održi neki tempo. Je li teže za igranje, lakše, je li može, je li uporediva od ostalih žanrova? Specifično je jako. U pravu si sve što si rekla, jako je brzo i taj tempo mora da se održi. Znači, energija ne sme nikako da padne, ajde da kažemo, bolje preterati u energiji nego da je ispod nivoa, jer u pitanju je smeh. U pitanju je komedija, znači to mora stvarno da bude onako i sve one forice, šale, da budu tačno na svom mestu onako kako su izrežirane. Zbog toga je jako bitna vežba i bitna je proba preigranja, jer ima nas i puno i stvarno je onako, bitno je. Ali, šta sam htjela da kažem? Je li teže ili lakše da se da radi u odnosu na drugi žanr? Specifično je jako. Ne mogu kažem da li je teže ili lakše, ali je specifično i zahteva određeni vid pripreme i određeni vid pripreme. Bro, rekoh ja malo pre, u Jagodini bila apsolutna dominacija. Da samo ponovim kako beše, jer predstava je dobila, celokupna predstava je dobila nagradu, dakle kao najbolja predstava. Sara Mišić, najbolja ženska uloga, Igor Ivanovski, posebno glumačko ostvarenje se tako nekako zove. Da, bravura. Da, bome kostim i scenografija. Dakle, kako je bilo u Jagodini? Jedna je stvar kad igrate pred svojom publikom, ili nije, a druga je stvar kad je takmičarskog karaktera i kad znate da sad kao tu nešto treba da pokažete i neko treba da to oceni. Da, pa naravno bilo je prvo zadovoljstvo zato što u režiji su bili glumci, reditelji, kako reći, bilo je, da kažem, u tom nekom tehničkom smislu možda malo onako zahtevnije, jer je manji prostor u odnosu na narodno pozorište, ali opet sa druge strane, ma nas je držala ta energija. Ja mislim, nikakve druge mogućnosti, ono da kažeš sad, e, loše je bilo, nije, bilo je stvarno dobro. I ta neka energija, ja mislim da još od premijere, kad smo imali, pa u Jagodini i evo sad ima to u nama, ide sve vreme, ono, jedva iščekujemo to da se igra i, Bože moj, ja bih volio da se to igra i dalje. Da. Dobra je predstava, mislim. Ljudi su poprimili to i smeju se i prihvataju to i vidim da to prolazi. Ja do sada nisam imao prilike da igram tako nešto, uglavnom to su mjuzikli bili, što se tiče pozorišta, ali sviđa mi se. Da. Uvijek kažu da je mnogo teže, mnogo koliko god to izgledalo iz publike drugačije, da je mnogo teže igrati komediju nego dramu i da je generalno mnogo teže nasmejati ljudi. Ne znamo što smo svi sad nikakvi, nego što je generalno i u bolje vremena teže nasmejati ljudi nego ih rasplakati. Pa, ima istine u tome. Ne znam da li bi se baš u potpunosti složila, ali složila bi se s tim da je jako teško nasmijeti ljude. I baš je to sa Vodviljem, evo kad smo pričali malo pre o tome zašto je specifičan Vodvilj. Zato što
je 70-80% smeha. Znači, to su smešne, apsolutno smešne, to je komedija situacije. I onda nije ni smešno neki vic koji se kaže, nego čitava situacija i splet okolnosti koji se na sceni odigrava. Tako da je mnogo bitna publika. I tek u interakciji sa publikom i sa smehom publike se taj tempo o kom pričamo postiže i ta improvizacija se postiže. Jer publika daje šlagvort svojim smehom. Nama je ovo interesantno, mi hoćemo još. I onda kad mi to čujemo i obradimo svoje glavi, mi možemo još da damo. A u situaciji, na primjer, kad smo bili u Jagodini, bio je neki strah, jo, kako će, koliko će ljudi da bude. Jer uglavnom kad je manje ljudi, smeh je lančana reakcija. I kad je puna sala, to odjekuje, to se ljudi smeju. Ali u Jagodini malo smo s toga plašili, ali jako je dobro prošlo i bilo je tog smeha i bilo je te lančane reakcije. I mi smo dobili puno pohvala na kraju od stručnog žirija i od Ljilje Stepanović koja je kao... Nama je bilo wow da je ona tu i da ona nas gleda i da ona nama kaže, ljudi, vi ste kao profesionalci. Mislim, rekla nam je bukvalno, mnogo profesionalnih predstava koje sam gledala ne liče vašoj predstavi jer vi stvarno ste isplivali kao profesionalci. Nikad ne bih rekla da ste amateri, tako da je to nama stvarno vetar u leđa i to je znak da smo dobar posao odradili i da ova predstava treba da živi i da će da živi. Da, kad govorimo, stalno kad govorimo o toj nekoj volji, entuzijazmu, ja stalno nešto to ponavljam više, volja i entuzijazam jesu jako veliki pokretač, ali ako nema rada, ozbiljnog rada, ništa ni od volje, ni od entuzijazma. Vrlo se ozbiljno radilo na ovoj predstavi u poprilično nemogućim uslovima. S obzirom da ste, ja rekao malo pre, ekipa, evo vidite ih koliko ih je. Ekipa je sklopljena, vi se svi međusobno znate, ima tu i novih nekih mladih ljudi, novih članova, ali ozbiljan, baš ozbiljan rad je stojao iz ove predstave. Pa jeste, u suštini... Mislim, dobar deo je rad, naravno, uz te probe koje smo imali i prvo su bile čitajuće probe, kasnije to je bilo rad na samim tim, da kažem, scenama. Ja sad više ne mogu ni da se setim, to je bilo pre... Ja mislim da je počelo, ako ja mogu da se poprisetim, počelo je spremanje ove predstave negde početkom godine. Pa da, da, da. Ali prvenstveno i reditelj, to jest oba reditelja koje imamo, mislim, ozbiljno smo svi nekako shvatili svako svoj posao, šta treba da radi, kako treba da radi. Mi privatno se dobro družimo, ali družba za družbu, rad za rad, to je nešto što mislim što nas onako održava u celoj toj priči. Jednostavno, mislim da svi imamo poverenje međusobno i da je to jako bitno. Da. Pogotovo, evo, rekao smo malo pre, vodvilj dozvoljava tu vrstu i improvizacije na sceni i prosto vađenja situacije ako negde zaškripi, negde nešto se desi. E sad, to su one stvari, ako su dobro urađene, što publika ne može da vidi, publika ne zna, što vi koji ste na sceni znate, koliko je to... Ajde da kažem, ne znam, stalno nešto, koliko je to teško, koliko je to, ali koliko je tu, tu treba i iskustva, tu treba i, kako ti kažeš, komedija situacije, ali tu treba ova iskustva da možeš da se izvadiš iz tako neprijatne situacije, ako do nje dođe. Pa jeste, treba iskustva. E sad, vezano to baš za improvizaciju, što se tiče ove improvizacije, da povadimo situaciju, mislim da smo svi spremni na to, jer... Svesni smo gde smo došli, svesni smo da to prosto zahteva od nas da moramo nekada izađemo iz okvira uloge i da malo, ajde sad mislimo drugačije, onako kako nije baš sve napisano na tekstu jer je prosto situacija, okolnosti zahteva od nas da sad prilagodimo, ali improvizatori, na primjer kao što je Igor, to je naš glavni glumac, sa Brčićima, ne znam da li se vidi slika, na primjer, on je improvizator. Mogu slobodno to da kažem, on je improvizator i u situacijama kada to nisu situacije da treba da se povadi situacija, nego i kad stvarno je osetio da njega publika voli, da njegova harizma to može da podnese i on improvizuje. Tako je, kako je to teško onda partnerima, to treba ispratiti malo. Je, partnerima je teže nego njemu, ja mislim iskreno, nikad ne znamo šta će da kaže. I onda kao...
suzdržati se smeha možda u tim situacijama ili odreagovati prirodno i kako treba je tu teže za partnera nego za njega, ali nekako se uklapamo, ja mislim. Dobro, zato se to i vidi. Mislim, sad ja kao neko ko je gledao predstavu, pa je li kao dajem sebi za pravo da kažem, ali da, zaista se to vidi i vidi se dobra energija na sceni i ta dobra energija se prenese nekako na publiku i sve to stvarno bude jedna lančana reakcija. Vas povuče publika, publiku povučete vi, pa onda to nekako... Onda se to sklopi u jednu dobru energiju koju ćete imati prilike da osetite u nedelju od 20 sati. U pitanju, ajde da kažem, možda malo izmenjena priča, ne izmenjena priča, ali malo dopunjena. Dopunjena izdanja. Novogodišnjom euforijom. Euforijom, tako. Dobro, to je onda, ajde, možda ako ste gledali prvi put, možda za mrvicu više nego što je bilo prvi put, jel može tako se kaže? Da. Može? Za dve mrvice. Za dve mrvice, dobro. Karte se mogu nabaviti, da kažemo glavnu stvar, karte se mogu nabaviti preko online Tickets.rs-a, da, preko Tickets.rs-a, preko ovaj... Može uživo u knjižarama, da, Delphi, Indigo, knjižara, da, Lagona, Delphi dobro, knjižara u Delti, OMV Pumpe i to. A tamo nema zapravo, ja sam bio moguće pred... Da, tamo su razdane, moguće da su se negdje rasprodale, ali... Bio sam tamo i rekli su da više nema. Dakle, Tickets.rs, uđete lepo, pogledate šta je ostalo od mesta, kupite svoju kartu, a bit će organizovana i prodaja na dan predstave, dva sata pre početka predstave. Biće, ali nemojte da čekate. Biće li? Odmah. Stvarno. Da, zaista, prodaju se karte, nama je to jako drago što se brzo, da kažem, prodaju karte, evo, ne znam koliko već. Pogotovo ova dva, tri dana unazad, baš je krenulo onako. Da, da, ovi ljudi čekaju glavnom te zadnje dane, zadnju nedelju, ali evo već se približavamo danu igranja tako da obezbedite ih na vreme, šta da vam kažem. I onda nas uvere da je to dobra stvar. Dobro, ali to jeste jedna vrsta potvrde. Mada kažu, sve sad kažu, nas ljudi svašta pričaju, pa možemo, kao glumcu je dovoljan jedan čovek u publici da bi on napravio predstavu. Pa možda za dramu, za vodvilj ne. Za vodvilj je dobro da se ta dobra energija širi u koncentričnim krugovima, znači potrebno je dosta ljudi da bi se što više proširila ta energija. Ništa onda da pozovemo, zašto da dođu ljudi, zašto publika da odgleda Preljubnike, šta ih to očekuje? Zato što je užasno smešno i zabavno i zato što, eto, prosto svi smo nekako opterećeni svojim problemima i svojim lošim mislima. Dođite u pozorište i bar za tih nekih dva sata nekako sve to sklonite sa sebi i smijte se. Zato što je smeh lekovit nekako i zdravi, a mislim da možete da očekujete to na našoj predstavi. Vero, šta bi tvoja poruka bila zašto da dođu? Pa da dođu eventualno da vide sebe u nekim izdanjima, jer svi smo mi Preljubnici. Na ovaj ili onaj način. Dobro, dobro, lepo, lepo rečeno. Hvala vam puno. Hvala tebi, Ana. Ja se zaista radujem vašem novom igranju i evo samo još jednom da kažemo nedelja, 20 sati, Narodno pozorište, Preljubnici, divna ekipa, divni mladi ljudi, divna energija. Svi smo mi pomalo Preljubnici, pa ćete da pogledate sebe u nekim hipotetičkim situacijama ili stvarnim situacijama, dođite da se smejemo zajedno, jer nekako stvarno se jako malo smejemo. I stvarno jako malo negde dozvolimo sebi neke, da ne mislimo o svakodnevici, da ne mislimo o računima, da ne mislimo o cenama, da se ne preračunavamo i kalkulišemo, eto, prilike da dva sata samo uživati i samo se smehati. Najtoplija preporuka, ja ću sigurno, dođite i ja da budem, dođite da budete sa mnom u publici. Recimo, može i tako. 8 sati 55 minuta, idemo na vremensku prognozu, dakle, danas, sutra, dani pred nama. I temperatura.